U jeku sukoba između Izraela i palestinskog Hamasa, izraelska avijacija raketirala je danas solitero 13 spratova u Gazi, koji se ubrzo potpuno srušio. Izveštač Reutersa prenosi izjave očevidaca koji žive u blizini da je u toj zgradi bila smeštena i kancelarija političkog rukovodstva Hamasa. Stanari solitere i okolni zgrada bili su upozoreni na napad i evakuisani su sad pre udara izraelskih raketa, tvrde očevici, ali i dalje je nepoznato ima li žrtava.